je! Tako, ve, tako! To je za mene! Hvala mi puno! Mnogo! Okini! Slike, slikaj, slikuj! A ko ste vi? Vlasnik, Tihomir Stojković iz sela Ostajkovce, poznati kao Tika Špic, vlasnik ovoga divnoga konja. Izvolite, šta mi interesuje? Pedigre. A? Poreklo. Interesuje me poreklo. Da, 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 razumeo sam. Poreklom sam iz Stajkovca. Majka Jana mi je iz Babušnicu. Deda Tripko je peko ciglu, a otac Stanimir, on drži kafanu na putu za Grdelicu i tako mi razvijemo biznis po celu zemlju. Izvolite dalje. Konj nas interesuje. Aha, konj. Interesuje me poreklo konja, odakle potiče konj? Pa, konj potiče iz kompenzaciju sa maline. Znaš, kupac ne imao da plati sa kešma go maline, pa je platio sa konji. Ko što vidiš, zajebaja se. Stani, bre, stani. Za pedigre te pitaj, znaš šta je pedigre? Znam, bre, Stefan mi je bio pitaj koji je tebe. Komu je otac, komu je majka? To te čovjek pita. Na konja? Pa da. Pa konj. Pa koji on što je, pa ne, žaba majku mu. Majka mu je kobila. Ali ste neozbiljni, kaži koje. Jeli, slušaj, ima jedan, interesuje se, hoće da ga kupi. Aha. Pa ga interesuje pedigre i cena, naravno. Da ga interesuje cena. O da, bome bre. E pa nema. Kako nema? Nema cena, prijatelju, babakaj ne je na prodaju. To ne je samo posao, prike. Ma nemoj, nego šta je? Ljubav. Ljubav između čoveka i konja. Vidiš ti, on mene obožava, mi smo ko braća. Pa evo me, bre, što kojima, bre? Prštamo. Eritira ga mobilan. Svi se zavirao kad ga izvadi. Koja je betoj? Ej, Đošo, ti li si? Jes, bre. Slušaj, prvi smo. Prvi majku da nemam, segju te pavo. Slušaj me, od sad radimo iz konji. Da. Ej, plati tamo jednu toru. Al samo jednu, Đošo. Aj, čao. Jeste vi vlasnik? Ja sam. Jel može jedan poljubac? Može, gospodjice, ne branim. U obrazi, što se kaže, centar, ajde. U njuškicu. Ha? Htjela je poljubi njega, ne vas. Ha? Kako ima lepe oči. Al kako, naravno, oči ape, gospodjice. Stvarno? Stvarno, stvarno, mene zavljate da mu ape zašiju malo pre. A mene možda neće. Ne znam, s mene biste bili posigurni. Ja ve ne bi uapao, a za njega ne garantujem. Kladila se na njega. 12.000 dobila. Ubre!